Mnogo ima parkova gde sam radio i onda vam je drago kad vidite da ste nešto uradili, da ostaje nešto iza vas. Opis mog posla je, ja sam zidar. Mi u stvari rekonstruišemo parkove, imamo gde gradimo nove, ali uglavnom rekonstrukcije. Mnogo se gradi, mnogo se radi i stvarno je dosta, dosta uloženo u te parkove. Ima dosta ljudi koji stvarno cene naš rad. Naš posao je raznovrsan, je monotono, znači nije svaki dan isti. Izazov je, sviram kontrabas, imam svoj orkestar i kad dođe subota, u kafanu, na posao. Ali taj posao isto dosta volim, tako da mi nije teško.